Baka je Slobodanka iz Baca. Čuvena baka koja je 28. oktobra zvala u emisiju posle ručka i tražila pomoć za svog unuka Jovana. Mi smo stupile u kontakt i krenuli smo sa suplementarnom i fitom terapijom. Bako, kako je Jovan bio, kako je sada, molim vas? Pa kako je bio, vidi se da ima pomaka. Nadam se da će da bude još bolje. Zahvalila bi se emisiji Posle ručka, svim gostima koji učestvuju, i Jovani voditeljki, i Ivani, kako se preziva Ivana? Jović. Jović, što se žrtvuje toliko, i nadam se da će da uspe. I mnogo pozdravljam sve i poljubac za sve. Kaže, hvala vama puno. Kažite vi meni, Jovan, kad ste zvali u emisiju, rekli ste da je Jovan veoma agresivan. Da. I da je jako teška situacija. Da. E sad, ja ću da učutim, pošto sam ja sad kod vas u kući u Bacu, neću ja pričati. Sad mi recite, u odnosu na 28. oktobar i danas, kakva je situacija? Pa Jovan više nije agresivan, malo bolje priča nego što je pričao, bolje razume, ponaša se bolje, smatram da će sve da bude bolje i nadam se. Pa mama Jovanova sada je baš rekla da je jako iznenađena sa Jovanovim ponašanjem, pošto smo gospodin Karalić i ja došli ovde kod vas u goste, ne neko stran tu i da je on nas tako lijepo prihvatio. Da. I to je pravo iznenađenje. A ja sad ovom prilikom želim da se zahvalim i Jovici Vojinoviću, što je pomogao da Jovan dobije slatki pelin, i kompanije Sentiko Boki iz Čajetine, maloj ruskoj apoteci, na pomoći koju su pružili Jovanu Đenadiću, i što je ova baka ovako nasmejana i lepa. A bak, lepa baba. Pa gde, kako niste? Baka Slobodanka je 44. godište, puna energije, puna volje za životom i bori se za svoje unuke i praunuke, Bogu hvala. Žrtvujem se. Žrtvujem sebe za unuke. Ja sam i Jelenu isto žrtvovala se za operaciju i za banju sam je vodila i sve sam ja. Svaka vam čast. A hoćete nešto i da nam zapevate? Čekam. Ajde. El, bi trebalo. Pa ajde. Ja sam to da ispunim mom mužu želju. Jel, ostala mu je želja da idem da se prijavim na Nikad nije kasno i nije to doživeo i to mi je ostavio zadnjeg dana, mi je rekao. Ja to ne mogu, neće niko da ide sa mnom i ne mogu. I da mu ispunim tu želju, njegova pesma Dragi, dragi. Ajde, da čujem. Sad ću ovako. Dragi, dragi, oči moje divne, od života tebe više volim. Ako nekad do rastanka dođe, pomozi mi tugu da preboli. Varaš me, varaš me, dva ti oka tvoja, a tek smo se zavoleli, ljubavi moja. Varaš me, varaš me, dva ti oka tvoja, a tek smo se zavoleli, ljubavi moja. To je za ekipu koja pomaže mom unuku, koja ga leči, i sve ljubim i pozdravljam, sve najbolje, i želim mi
sretnu Novu godinu i sretne Božićne praznike i da im bude mnogo lepše nego što je bilo u prošloj godini. Hvala vam puno. I Ivanu moju slatko zlatnu najviše ovde pozdravljam i Jovanu voditeljku što mi omogućila da sa kompanijom dođem do ovde. Hvala vam puno. Hvala vam puno svima. Eto, ko želi i može, baka Slobodanka Đenadić iz Blaca, da se javi ako hoće da pomogne malo u Jovanovom lečenju. Hvala svima još jednom i srdečan pozdrav iz Blaca. Sad idemo da ručamo. Ručak je perfektan. Ljubi vas vaša medena krasotica.